to je vrijeme kada se radi, jer ako testiramo nešto kada je summer sale ili tako nešto, mnogo bolje znamo šta će da nam radi za kada dođu svi, kada su nam svi konkurenti, kada mi je konkurent oni što prodaje i nameštaj i cipelu i uslugu. Tako da sa te strane negde baš je kao bitno iskoristiti apsolutno ceo taj moment i krenuti što ranije. Što ranije mi testiramo sve ono što smo hteli, možemo da znamo šta će nama da radi, kakve rezultate to nama može da donese. Kada imamo manji scope naših zapravo konkurenata koji to isto rade, a B testiranje je onda mnogo lakše, eksperiment je onda mnogo lakši, vidimo koja je kreativa, za koju publiku, kako će ona da reaguje. Isto tako ako stavim samo model ili sliku celog modela u nečemu, znam šta će pre da privuče ljude. Ja sam za Black Friday već odradio eksperimentisanje. Ja sam tad spreman da stvarno pustim kampanju, da lagano skaliram i da gledam moj novčanik, profit, što svako želi na kraju dana, da kaže, ovo ja sam sada investirao toliko, ovo je moj profit i tako dalje.